Pre nego što krenu velike hladnoće, odličan izbor su dunjice, odnosno vreće za spavanje. Kakav je izbor u Menda dečjoj radnji? Pa kao svake godine, kod nas je veoma veliki izbor vreća za spavanje popularnih dunjica, ali ove godine bi izdvojili firmu PM koja je izbacila dunjice koje su jako lepe. Imamo i u beloj, plavoj i roze boji. Ne samo što mogu da služe da ugriju bebu u krevetiću dok spava, one služe i za kolica koje su letnja, ali nemaju zimsku navlaku, tako da mogu lepo da se zakače kolica, beba se ušuška, iznutra je jako mekano, prijatno i toplo, s polja zatvoreno, ušuškano. Na gornjem delu imate 3 dugmeta, uz pomoću kojih pravite kapuljaču, koja može zaštiti dečiju glavicu, znači da je bude veoma toplo u kolicima. Da ponovimo, u kojim sve situacijama mogu da se koriste dunjice? Dunjice mogu da se koriste u kolicima dok ste napolju, prilikama kad nosite bebu, dok bebica spava, znači u svim prilikama kad treba da zaštitite bebicu od neke niže temperature.